Ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Da sam se recimo pre jednog sata setio ove lepe poruke i ovog džingla našeg radija, Radija Snaga naroda, ugasi televizor, slušaj radio, možda bih bolje prošao i ne bih se po znakom navoda nervirao. Taman oko 10 u nameri da saznam kakve takve vesti, šetajući kanale, naletim na one televizijske programe koji u stopu prate predsednika Republike. I samo sam mogao da konstatujem, evo ga, na početku radova na izgradnji obilaznice oko Beograda. Aman, obiđi nas, vala više. U stvari, predsednik umesto da nas obiđe, a tamo dok je bio na početku tih radova na obilaznici oko Beograda, i ne samo zbog toga, iz dana u dan, radnim danima i vikendom, obilazi i ustav i zakone ove zemlje. Dugo sam radio u studiju B gore na vrhu Beograđanke. Kad kažem studiju B, parafraziraću onaj slogan nekadašnji u kome se kaže: kada kažem novine, mislim politika. Kada izgovorim studiju B, mislim radio. I sećam se tog perioda i priznajem, ili bar tako osjećam, pa i sa vama to hoću da podelim. Bila mi je najblaže rečeno čast što sam deo svoje karijere pred mikrofonom proveo u kući koja je nosila duh neponovljivog Duška Radovića. A kada smo kod velikog Duška, vreme prolazi, starimo i odlazimo polako. Najpre smo izgubili četvrtog za poker, pa trećeg za preferans, pa drugog za domine i tabliće. Ostali smo sami i sada otvaramo pasijans da vidimo šta će biti sa nama. Ne otvarajte pasijans, otvorite radio i pozovite nas. A pitanje glasi: šta će biti sa nama? Telefon Radija Snaga naroda je pozivni za Beograd 011 409 2284, Skype adresa snaga.naroda2. Saša Ilić u tonskoj tehničkoj realizaciji, ili kako se to pravilno kaže, tonsko-tehničkoj realizaciji. Ja sam Veljko Pajović. Danas je 24. jul, između ostalog naravno i utorak je. Podsećam vas, pre svega, iako je to notorna činjenica, a pravnici i advokati znaju da se notorne činjenice ne dokazuju, a to malo više zbog razlike u vremenu, već sve od toga gde ste u ovom trenutku i gde nas sve slušate, ili ćete nas pratiti u takozvanom odloženom slušanju. Bolje je i odloženo slušanje nego odležano govorenje. Počinjemo naš program, telefon je već pozvonio i pre svega želim vam dobar dan. Dobar dan, gospodine Veljko, Marisav je ovde, kako ste? Hvala vam, Marisave, na pitanju, ja dobro, a vas da pitam, ja retko kad propratim ovaj program na onoj televiziji gde govori narodni poslanik, jutro sam malo više imao prilike da gledam, a ovo zaista pitam, nisam vas dugo čuo, jeste li stigli jutro da se javite u taj program? Ne, juče sam. A niste, a dobro, ju, dobro, ne, u redu je. Juče sam ga malo okretao, da. Ja volim te narodne poslanike da okrećem. I ovaj, međutim, opet vam kažem, možda, ja bih volio da imam sina kao što je on, znate. Znači, čovjek koji se bavi aktivno politikom, advokat je, troje dece je dobio i tako. Evo, malo pre sam se posvađao sa mojim sinom. Ako vam se javi jedan moj poznanik, a verujem da će se javiti, pošto i on to sluša, sad je došao pre neki dan iz Hilandara. Išao je tamo da pomaže nešto, pa će vam on ispričati svoje iskustva. Divno ste pitanje postavili. A pre toga bi, znači, oduševljen sam sa vašim jučerašnjim, kad kažete, pitate civilizovno kako ste. To je najnormalnija stvar
koje si izgubila u današnje vreme. Znate, odmah ide ono, e, brate, imam problem, pa počne neke budalaštine. A zašto smo mi izgubili te neke, da kažem, najobičnije stvari u smislu započinjanja međusobne konverzacije prilikom naših susreta? Ne znam, pazite, ja sam sociolog amater, ja sam to primetio još pre 20 godina. I sad, divno ste počeli tu emisiju sa izumiranjem, sa pokerskim pajtašima i tako. Pre neki dan sam gledao neku glupost od filma, španski neki film, da vam ne pričam mnogo, ali sam čuo fenomenalnu rečenicu između jednog umirujućeg sveštenika i njegove ljubavnice, to je bila neka zabranjena ljubav i tako. Ona kaže, gore ćemo u paklu i tako dalje, a on kaže njoj, e moja, ne znam kako se zove, kaže, jedini pakao na zemlji koji postoji, to je usamljenost. I zato treba da gajimo ovaj naš radio, jer ja shvatam nas kao neku proširenu porodicu, da imate i dobre, nevaljale dece, nemirne i tako dalje. I vidite, ja više razgovaram sa vama nego sa ukućenima, verujte. Evo sad, malo pre sam oterao sina koji se pojavio jutros, radio, jer pojavio se, javio mi se. I ode čovjek da doručkuje, vraća se obučen, gde ćeš bre? Kaže, idem na trening. Pa čekaj, što mi ne reče pre pola sata, planirao sam nešto sa tobom. Međutim, on to ne shvata da je to tako. Znači, nema komunikacije u kući. I onda se dešava upravo da deda izbode svoju unuku u sred Niša. Pa to je nenormalno. Ja ne znam šta se dešava više s ovim narodom. Rekao sam, pogledajte, evo ima u Blicu slika iz 36. godine sa plaže neke Nica ovde u Beogradu. Kad vi vidite ta ozarena lica, te mladiće, te ljude, te žene... Znači, to su ljudi koji su očekivali budućnost pred sobom i tako, i uporedite to sa današnjim i vi vidite da tu sociološki, psihološki, etnološki nešto nije u redu. A da li nas je u stvari, da kažem, pojela ova tehnološka revolucija, to jest tehnološki razvoj, savremeni vid komunikacija, ili je to samo izgovor? Pa ne znam, evo sad kad sam bio, verujte mi, ja sam jednom rekao, ja hoću da bežim dole, evo vidite sad Atinu zahvatio pošto. Da, nažalost, stižu informacije da ima dosta i jeste, i mrtvih. Jeste, sad sam razgovarao sa čerkom, to je predgrađe Atine, to je kao recimo naš Vranić i tako, ali oni ne mogu da dišu u centru Atine od tog dima. Ali teo sam drugu jednu stvar da vam kažem. Ja sam shvatio da tamo više nije ni novac u pitanju. Vidim nasmejane ljude sa svim zubima, koji upravo se ophode sa vama, oni nas ne razumeju. Znate, vrlo je to čudna stvar, ne razumete, etnološki ti ne razume, recimo mene, kad je to davno, jedan prijatelj tamo, Grk, on kaže, pa kaže, vama su ubili premijera, ja kažem, jeste, pa koga je ubio, ja kažem, pa ne znam, pa šta radi šef policije, kažem, nemam pojma, on, ja kažem, ja sumnjam da ga je ubio možda čak i šef policije, on se uhvati za glavu, čovjek, ne može da razume to. Kao što je u memoarima ovoga, kako se zove načelnika generalštaba u Moskvi objavio onaj, zaboravio sam već kako se zove. Kadijević, kad su ga pitali ko je kriv za raspad Jugoslavije, on kaže niko. Ja to, mislim, vidite i sami. I onda se dešavaju upravo ove čudne stvari. Ja najviše sam kivan na omladinu, mi smo ih valjda tako vaspitali. E sad, vraćamo se na pitanje koje sam ja u stvari postavio, prisećajući se velikog Duška Radovića. Šta će biti sa nama? Ako ste iole inteligentan čovjek i tako, znate, Titanic se mogao spasiti do određene granice. Kad je voda ušla, ne znam, do drugog potpaljublja, više njemu spasa nije bilo. Ja sam to shvatio sa našom otačbinom i onda sam gledao ko se spasao sa Titanica, znate. Ja verujem da postoji ovde da se izvučemo, ali mora pojedinačno da se izvučemo, kao na neko se uhvatio za dasku, neko se pretvorio u žensko, neko ne znam šta je bilo. One koji su se nakrivili tamo i dalje svirali na klaviru, kao što smo sad svi mi svi gledamo kao da ovde najnormalnije se sve dešava. E, ti su otišli na dno. Znači, ja lično mislim da će samo lična i porodična, a boga mi i nacionalna sebičnost, možda da nas izvuče. O tim razmišljam da je gotovo. Ne možemo više da razmišljamo o Srbima u Crnoj Gori, u Makedoniji, u Hrvatskoj. To više nije. Nažalost je tako. Moramo da... Ja sam upravo zato i rekao za razmenu stanovništva. Čekajte polako. Šta sad to znači kada kažete nacionalna sebičnost? Znači, gledati samo sebe. Znači, mi smo u očajnom stanju. Umiremo, izumiremo, odlaze ljudi, mladi ljudi. Ja sam mojoj supruzi zabranio, pošto smo mi tu, da vam ne pričam, poznati i znamo dosta ljudi, zabranio sam mi da mi priča te pozitivne slučaje. Ona mi kaže, evo, učiteljici, deca otišla u Kuvajt,
kupio kuću za godinu dana čovjek. Ovo je otišao na rečni brod, kupio, ne znam, ja gledam, to su za nas abnormalne cifre, a koje se tamo zarađuju, jer mi smo u endemskom siromaštvu. Ovdje ne može se uvati jedan zamajac. Juče seckam, recimo, beli luka, spremam, uzim onu kesicu, piše Made in China. Pa čekajte, ko će nama da proizvodi beli luk u Srbiji? Ko je taj čovjek? Ko će da nam gaji goveda da imamo kao nekada stado ovaca, stado goveda? Ko je taj? Znate li to kao nekog čovjeka? A mi se sve nadamo ima tamo negde neko. Ali isto tako možemo da postavimo pitanje šta je dakle sa uslovno rečeno državom, to jest vlastima u državi. Zar vlasti ne bi trebalo da se bave takvim stvarima i da stvaraju jedan dobar ambijent, molim vas, ne da urade umesto... Vas zovu Veljko Veseljko, pa zar ne smete da kažete ono što ću ja da vam kažem. Vlast je kriminalna, korumpirana, podla, zla. Oni ceo dan razmišljaju samo kako da nas još više oglobe. Verujte, kogod zna nekog iz vlasti, taj će dan, oni nas posmatraju kao stoku. Ne kao ne svoje sunarodnike. Prstom ne mrdaju. Ni zašto. Prstom. A čekajte malo da se vratimo na staro pitanje. Ko onda u jednom normalno organizovanom društvu treba da se koga boji? Da li narod vlasti ili vlast naroda? Pa valjda vi znate taj odgovor, ali ovdje je petovekovno ropstvo, valjda sad treba ponovo da vam citiram Andrića koji je pametniji od mene i od vas. Šta to se dešava? Bez daljnjeg, ali isto tako ne možemo se večito pozivati na tih, da kažemo, nepunih 500 godina pod Turcima. Ako ste čuli za Cincare, to je naša sudbina. Jedan bogat, prebogat narod, pametan, nestao je. To je sudbina tih naroda koji se ne snalaze u istorijskom momentu. Mi, bukvalno, zato sam si žao da vas pohvalim jer ste postavili jednu načelnu temu. Mi može da stavimo koji god ćete temu, podelit ćemo se, da li je to porez, sudstvo. Dobro, to je sve normalno na kraju krajeva i da različito mislimo o mnogim stvarima. Tako je, ali načelne teme, znači mi nemamo nacionalni program, nemamo plan obnove stanovništva, plan zadržavanja i vrhunskih stručnjaka. Znate, ja sam desničar. Osnovno pravilo desnice je ono što se voli, to se i brani. A ono što se i voli i brani, za to mora da se žrtvuje. Znači, ja to sve kroz šalu. Ja bi penzionerima ukinuo penzije na 2 godine. A te pare bi uložio u obnovu, ali da je to poštena vlast. Čekajte, a kako će ti ljudi da žive bez penzije 2 godine? Znači, da ih izdržava, ko ne može da se izdržava, taj nestaje. Ko je pitao 1300 kaplara da će iz đačke klupe da idu na front? Mislim da je to... Neko mora da se žrtvuje, znate? Da, ali znate šta, neko mora da se žrtvuje. Ako bi već moralo da se govori o žrtvi, onda neka to bude žrtva onih koji su na mestima odlučivanja. Pa jeste, ali pazite, jedno ste me prekinuli. Lako je žrtvovati se preko tuđe grbače. Pa jeste, ali neko mora. Jer verujte, ja jednom kad sam teo da vam kažem šta sam doživio na tom radničkom savjetu, ja sam to sve video, nisam smeo da pisnem, znači kao i svi, ali hoću da vam kažem, to odatle vuče korene. Znate? Znam ja odakle vuče korene i mogu u stvari da pretpostavim čak nešto i ne znam, ali nismo valjda ludi da ne možemo da pretpostavimo. Međutim, ako krenemo tako, mi ćemo onda doći do nekog prauzroka, a u stvari trebalo bi da se ipak nekako držimo vremena u kome živimo i te neke, da kažemo, neposredne uzročnosti onoga što nam se događa između ostalog. I kada vi kažete, Marisave, da nema te komunikacije, pa te prvo i osnovne komunikacije nema na, da kažemo, liniji vlast i ovaj narod, zato što i mediji ne igraju svoju ulogu na pravi način. Pa normalno, ja sam opet ću svratiti na onaj slučaj kad su 3 mlada političara školovana, obrazovana i tako dalje, pojavili su na emisiji Upitnik, ja bih ih streljao, znači to naš narod gleda. Šta su oni sve jedan drugome rekli, a tema je isto bilo kosmet. A zašto mi volimo tako olako da potegnemo te stvari? Znam da vi to govorite pežorativno, ali često čujemo od naših ljudi kada recimo vidite da neko na ulici blokira saobraćaj zbog nekog protesta, najprosečniji građanin ove zemlje prvo što će izgovoriti glasi ovako: ja bi to sve pobio. Znam ja da on to ne misli u bukvalnom smislu, ali neverovatno je kako olako potežemo teške reči. Nismo jedini narod koji je u ovakvoj situaciji bio. To nisam ni rekao, da. Mi imamo bezbroj primjera kako se to rešava. Recimo, ja sa mojim tajim prijateljem volim da, kad malo časkamo o politici, ja mu samo spomenem puču u Grčkoj i pukovnici. On čovjek prebledi posle 50 godina. Prebledi.
ali mi je rekao, kaže, tad kad su pukovnici uzeli vlast, znači čovjek izgubli novčanik u sred Soluna, mjesec dana možda prođe, ne sme niko da pipne taj novčanik. Onda sam bio u Turskoj 85. godine, godinu dana posle Kenan Evren, kad je izvršio vojni puč. Pogledajte šta je napravio sad od Turske. Ako ćemo kod toga, neko je lepo na Twitteru zapisao, posle 5. oktobra, ne otvaram pitanje 5. oktobra da se razumemo, ali već sutradan 6. oktobra, pa je neko naveo lep primjer, neka mi ne zameri što ne mogu da citiramo kome je reč, naći ću kasnije, kaže, onom radniku na beogradskoj autobuskoj stanici nije palo na pamet tog časa da umjesto 150 dinara koliko košta peronska karta od građanina, to jest putnika, uzme 50 i stavi u džep, jer se ponadao možda će početi ovdje da se pravi jedan uređen sistem. I to mislim da je dobar primjer u prilog ovome što vi govorite i za Grčku. Svi uzeo sam namjerno sitnu stvar, da? Da imamo, to je jedno od rješenja koje je nemoguće. Znači da imamo tri časna srpska oficira da izvrše vojni puč, da suspenduju ustav recimo na godinu dana, da se to sve završi sa ovim kradomanima i ovim... Čekajte, da li je to garancija da bi stvar bila rešena? Onda po toj logici, zar nije bolje da razmišljamo, da nađemo načina da na kraju krajeva, ako bismo imali pameti, želje i volje, napravimo neku vladu kao privremeno rešenje koja bi postavila pravila igre i da ne idem sad dalje, priču. To je idealno sad da se raspiše ustavotvorna skupština i tako dalje, ali verujte mi, znači evo kod mene u Obrenovcu dođete, na 100 metara ulice naćete 200 nepravdi. Znači nema, to je toliko, znači samo ti ljuta trava na ljutu ranu, opet kaže naš narod. Znači verujte da bi narod, kad bi vidio te pravde, sve bi to bilo drugačije, vratio bi se i osmeh na lice. Ne možete vidjeti da vidite sada stečajna mafija, ne zna se koliko su upropastili para mazlini, izlaze nasmejani iz sudnice. Pa šta da očekuje jedan čovjek? Mislim, ovo je zahvatio kancer, znate. Dobro, ajmo da pođemo, možda je malo naivno ovo što pitam. A šta ćemo ipak sa nekim ljudima, evo pominjemo pravosuđe, govorimo slučaj ljudi, stečajna mafija, oslobođeni i tako dalje. Ima li u pravosuđu, u svim sferama društva još uvek nekih ljudi za koje možemo da kažemo da su profesionalci i koji bi mogli da progovore konačno? To sam ja čuo, verujte. Ja sam čuo da postoje pošteni policajci, lekari, carinici, ali ja još nisam sreo, znate. To je ono što se mi nadamo, ima neki Karađorđe, pa će sad onda se pojavi, pa će da bude, znači to je ta nada koja posljednja umire. Ali ja se opet vraćam na svoj znači ja gledam porodicu, znate. Sad mi ova mlađa čerka ne radi, trenutno je nasledila je stan u centru Brda i tako dalje. Ja je kažem, pa što ne ideš sad kod sestre rođene tamo? Da letuješ? Kaže, nemam s kim. Pazite sad taj odgovor. Devojko 28 godina. Pa kaže, ako nemam s kim, idem sama. Pa ću tamo da uđem u neki kafić, da radim, neku želju, nešto. Ma jok. Isti mi je takav i ova starija normalno udala se za ovog Grka. Sad sam trenutno išao tamo da rešim jedan financijski problem koji sam uspješno rešio, ali verujte, ja gledam i kroz njega. Pa čekajte, čekajte Marisave, pa što vas nije angažovala grčka vlada da im rešite problem? Pa vi znate kakvu muku oni imaju sa ovim evropskim poveriocima. Pa vi znate da je tamo rade par Srba koji upravo to i rade? Pa... Verujte, da vam ne navodim ta zastrašujuća imena, znači ovi ljudi koji su kupili robne kuće Beograd, zna to advokat Vane, on će vam reći ko je Baja Živanić, ko je ovaj sada Pašanović kum od ovoga predsjednika. Da. Pa da, svi su jedno su dole u Glifadi, vrlo blizu i tako. Ja nisam sposoban toliko u ovim godinama. Čekajte, je li tamo nastala ona pesma Aoi Zoro, zeleni se, zelena Glifada? A ne, to je livada. Ali neki moj minuli rad, znate, pa upravo na osnovu toga, ali kad vi vidite kako ljudi rade, na svakoj čaši ima zalepljena grčka zastava. Na prozoru, na WC šolje. Kad bi mi krenuli od toga, ja sam vam upravo pričao kakve su zastave na našim graničnim prelazima. Čekajte, znam kakve su zastave. Naveo sam i ja primjer na mnogim, nažalost, zgradama i institucijama u Beogradu. To također možete znači, da vidite. To je taj duh zajedništva. Ja ne znam kako oni to uspevaju. Kako uspevaju? Verovatno zato što imaju jaču i snažniju državu od naše. Što verovatno onaj ko se ogrešio zakon bude kažnjen. Verovatno zato što u Francuskoj, na primjer, kada policija uhapsi telohranitelja Macronovog,
Macron kaže, Macron kaže država postupa u skladu sa zakonom. A šta bi bilo ovde? Ne dam telohranitelja. Jeste. Ja nisam čuo za slučaj, ako ste vi negde čuli da je ženina tetka 20 puta prelazila iz Kanade, donosila po 9.000 evra ministru odbrane da kupi stan. Ja još nisam čuo taj slučaj. A to niko razuma nigde nije čuo, a u normalnoj zemlji to bi bila dovoljna indikacija da reaguje javni tužilac. A normalno, a mi to posmatramo i pravimo viceve. Eto, tako je, nažalost, upravo se o tome radi. Ja zato i pitam i vas i druge slušalce koji će se javljati, da... Mladi ljudi koji to vide i shvate, nemaju vremena za čekanje. Znači, upravo idu u te civilizovane, uređene države, jer novac... Pa vi znate, pa upravo sam to često branio kao tezu u privatnim razgovorima. Nije više toliko mladom čoveku ni do tog novca o kome se govori koliko do želje da živi u jednom uređenom sistemu. A ako živi i radi u uređenom sistemu, pretpostavka je da će svojim radom moći nešto i da stekne. Mene više brine, znate, i vi imate sigurno širok krug prijatelja i... Ne prijatelj, poznanika. Mene tako je, brine... poznanika, tako poznanika, je. Jer jeste. Prijatelj više... je nešto jako retko u životu, da? Jel pazite, imam drugare od osnovne škole, prijatelje srednje, fakulteta, kluba, reprezentacije, posla i ta. Ja više ne prepoznajem te ljude. Znači, tu je prosto nevjerojatno što je život napravio od ljudi. Znači, razgovaram i onda razmišljam da li je čovjek fijuknuo, da li se šali sa mnom. To su takve neke... To izgleda kao neka šala, ja sam mislim da sam vam to i rekao i prilikom prvog svog javljanja sa vama. Nisam sreo čoveka 10 godina s kojim mogu 3 prosto proširene rečenice da progovore. I onda se vraćam upravo toj veri i onda nam recimo čovjek koji radio u vojsci, znači oficir, priča nam o Bibliji, o nekim duhovnim stvarima i sad ti razmišljaš da li je to normalno. Možda je to izlaz... Zato su recimo u Americi, koju ja cenim kao najdemokratskiju državu, stvoreni ti Amiši. Ko neće mobilni telefon, kola, to nalaze te neke svoje zajednice kojima žive svojim nekim životom koji su oni napravili. Ali ovo je ovde, ja ne znam šta da vam kažem, znači za opšti interese, ja znam, evo i s tim ću da završim, to je taj valjda mentalitet. Ja sam na brdu ovde, znate, i oko mene ima 50 kuća, padne sneg, i mi se dogovorimo da čistimo 200 metra da bi došla hitna pomoć ili nešto i tako dalje. Uzak je put. Onda Pera pita da će biti tu Laza. A Laza pita da će biti, ako je Laza neće Pera, ako je Žika neće Mik. Sad ja onda razmišljam, to u drugim narodima nema. Znači, ali, zato u drugim narodima gde zakorače naši ljudi kad se čisti sneg ima priča o grtalici. Jest. Je bolje od grtalice. Da. Marisave, hvala vam za danas, tu smo, čućemo se. Ja vas, znate kako je drug Tito govorio, mesna zajednica proširena porodica. Pa sećamo se mi toga. Zato ja vaš radio smatram kao proširenu porodicu i pozdravljam sve slušaoce, naročito profesorku Eržebet, volim o muziku, volim predavanja, posebno kad mi žene drže, jer ja mislim da će lepota i žene da spasu ovaj svet. Hvala vam lepo. Ovo vam pričam bez sve šale. Sve razumem, da. Čini mi se da je zbog moralnih propasti naših žena, majki, sestara i čerki, ja imam 2 čerke, znači treba bi da imam po pravdi Božjoj 6 unučadi. Nijedna ne pomišlja na to. S obzirom da ja isto nisam sociolog, čak ni amater, vi ste sociolog amater, to su ipak složene stvari, mogli bismo to da ostavimo ljudima koji to bolje poznaju i od mene i od vas. Marisave, hvala vam, čućemo se. Profesora Jovu Taševskog, vrhunskog znalca za te stvari. Čućemo se, Marisave, hvala vam. Ako Bog da, ja sam vernik. Do slušanja. Jeste čitali samo kako je ona žena proletela kroz šofer Šajbnu pre neki dan u Južnom bulevaru, u autobusu? Ostavimo to za drugi put. Zato što ste vi rekli kao vozite se prevozom, pa smatrate da ćete stići na... To ni ovde čak nije sigurno. To nisam ja rekao, ali u svakom slučaju pozdravljam vas i adios. Čujemo se. Do slušanja. Adios. Do slušanja, bio je to Marisav. Telefon je 409-22-84. Šta će biti sa nama? A pitanje se, kako bi se to reklo, nametnulo samo od sebe posle ove misli Duška Radovića, koju ću još jednom da ponovim. Vreme prolazi, starimo i odlazimo polako. Najpre smo izgubili 4. za poker, pa 3. za preferans, pa 2. za domine i tabliće. Ostali smo sami i sad otvaramo pasijans da vidimo, a to jeste pitanje danas, ljudi, šta će biti sa nama? Telefon je pozvonio, namjerno to kažem, ima neki stih jednog zabavnog hita, tamo negde s kraja 80-ih, telefon je pozvonio, javila se nova nada.
Naći ću stihove te pesme i setit ću se ko to izvodi. Samo je važno kad neko nešto izvodi, da nas ne izvodi iz takta. Halo i dobar dan. Dobar dan, proširena porodice. Pa kako smo u proširenoj porodici? Pa evo ovako, ekstra raspoloženi, pa bit ću vrlo, ali zaista vrlo kratak i pročitat ću vam jedan citat 400 godina pre nove ere. I mislim da imamo tu puno odgovora, ali možemo da razgovaramo. Kaže, demokratija će platiti zato što će pokušati da odgovara svima. Siromasi će hteti imetak bogatih, a demokratija će im to dati. Mladi će hteti da budu uvažavani kao stari, žene će hteti da budu kao muškarci, stranci će hteti prava starosedelaca, a demokratija će im to dati. Lopovi, prevaranti, će hteti važne državne funkcije, a demokratija će im to dati. A kad lopovi ili prevaranti konačno demokratski preuzmu vlast, jer kriminalci i zločinci žele moć, nastaće gora tiranija nego u vreme bilo koje monarhije ili oligarhije. To reče jedan pametan čovjek. Aristotel. Sokrat. A Sokrat, izvinjavam se. Jel tako? Pa ja dobro, imamo toga mnogo u glavi, pa onda sam i ja htio to baš da... Pa se desi omaška. Da ne, dobro je da ste nas posjetili između ostalog i na ovo što je Sokrat rekao, da. Pazite, pre 400 godina pre nove ere. Pre naše ili nove ere. O čemu da pričam? Pa dobro, to nije razlog da ne pričam. Pa naravno, ja sam na početku. Znam šta hoćete da kažete, tako je, meni je to potpuno jasno, ali nema odustajanja, nema predaje na kraju krajeva. No pasaran. To no pasaran, evo, već mesecima stoji preko puta zgrade vlade u Nemanjinoj 11, pozivanje na stav Španije da ne priznaje nezavisno Kosovo, stoji u Nemanjinoj, preko puta, ponavljam, vlade, razapet je taj neki, da kažemo, transparent, i tako stoji i piše baš na španskom no pasaran. Dakle, sa značenjem neće proći. E, sada vas pitam, da li ste mi šlagvort? Samim tim ste mi produžili moju nameru da ostanem sa svojom prošlom porodicom. Odnosno, da nećete biti ovde na kratko, dragi naš Ratko. Jeste. A platite duže, a Ratko će da svira duže. Ovako. Kaži. Kad gledate to, Španija ne priznaje Kosovo. Meni sad nije jasna stvar, to sam čuo od jedne žene koja je postavila jedno pametno pitanje. S kim naš predsjednik vlade i republike i naš prvorođeni razgovarao? Sa onima koji priznaju Kosovo ili sa onima koji ne priznaju Kosovo? Razumete? Da, slušam vas. Sad nije mi jasno, a u istoj smo toj organizaciji koja se zove Evropska unija. Znači, on pregovara sa onim ljudima koji u toj Evropskoj uniji, u koju mi hoćemo da uđemo, pregovara samo sa ljudima koji žele da priznaju i koji su već priznali Kosovo, je li tako? E, sad se pitam, a što ne pregovara sa onih koliko, 5-6 žemalja u Evropskoj uniji? Koje nisu priznali Kosovo. Da. I to je šizofreno. Pa šizofreno je mnogo šta na kraju krajeva kad pokušamo te stvari sebi da objasnimo i sve to da rastumačimo na kraju krajeva, zaista su čudne neke situacije. S jedne strane, ako već imamo te države, dakle, jako je važno, one su, dakle, članice te evropske porodice, jel tako, pa imaju svoj stav i naravno, štite i svoje interese samim time, ne priznaju Kosovo nezavisno, odnosno samostalno, a onda s druge strane slušamo predsjednika naše države koji kaže da na Kosovu nemamo čak ni metar zemlje i da to faktički nije naše. I onda se stvarno nađemo u vrlo čudnoj situaciji kako on to govori, šta on to nama objašnjava i da li i on nas još dodatno u vezi sa svim time sluđuje. Pa u to sam siguran za to drugo. Evo ja ću sad biti kao Bane. To je kao sad mi u porodici ima nas desetoro, osmoro ili sedmoro hoće da primi stanara, oni drugi neće i mi pregovaramo, on pregovara. Da li ćemo da ga primimo? I on ima čovjek problem. Ako bi se uselio, tako? A mi svađu u kući ako se ne useli. Tako da ništa ni pametni nisu ovi ni u Evropskoj uniji. Da, ali je vrlo zanimljiva teza koja se u posljednje vreme čuje od predsjednika Republike, sve prisutnog i dalje je sve prisutan i sve je opet jače prisutan u javnosti, što opet možda otvara i neku pretpostavku i nagovešte nove predizborne kampanje, jer sa njim i njima se nikad ništa ne zna. On malo, a ovdje bez namere da branim bilo koga iz prethodne vlasti, govori kako je za ovo stanje
oko Kosova i Metohije za sve kriva prethodna vlast. Mi shvatamo da on sad pokušava da spasi ono što se spasiti ne može. Da li on zaista računa da ovaj narod ima baš toliko kratko, da ne kažem ultra kratko pamćenje? Ima. Ima. To i vi znate, samo treba to da shvatite i izgovorite. Ne, mislim, shvatili jeste, samo vam fali da izgovorite. Da, naravno. Pa dobro, moje je da pitam i iznosim to kao sumnju, ne očekujem da vi to naravno tvrdite, nego zaista i otuda verovatno ta njegova sve prisutnost, mešanje baba i žaba, dovodi zaista do totalne konfuzije kod najvećeg broja ljudi. Pa evo navešću vam primer. Juče u novinama, bar na ovim, kako se zove... Online izdanjima, da? Online izdanjima. Piše, doslovce, dečko izbo devojku pa se ubio. Nije prošlo ni dva sata. Piše, deda izbo unuku pa se ubio. To je bilo tamo valjda u Nišu, sudu. U sudu, pa je on popio neku tečnost. Konačna vest je bila na televiziji, ako je sad i to verovati, ali ja posle dve laži moram da sumnjam. Naravno. I da stvaram teorije zavere, da se pitam da li je to uopšte bilo ili nije. Kažu da je neki deda izbo stanarku mlađu, tako je, za meni mamu nožem i to perorezom. Marisav je to pomenuo, ja nisam odmah reagovao. Vest koju sam ja čuo glasila je da je reč o devojci koja je navodno njemu dugovala 3000 evra, pa je rekla ne, nije 3000, samo 1000 evra. Ja sam onda pomislio, bože, pa i 1000 evra za našeg čoveka je mnogo novca. Da, ali hoću da vam kažem šta nam novine rade. Pa naravno, sluđuju nas. Ja ih ovde kliknem, ali ih plaćam, isto kao i onaj mučenik što kupuje svaki dan. Hoću da vam kažem da nas sluđuju. Totalno nas sluđuju. Da li mi možemo da se tom sluđivanju odupremo, ako možemo, kako i na koji način? Pa ne znamo, evo navešću vam jedno malo komplikovan, pa da pitam i vas. E jednako mc na kvadrat, je li tako? Einstein. Jeste. Teorija relativiteta. Relativiteta, jeste. Jeste. Jel kopaše tamo u Lucernu onaj ekscelator i nađoše bozon, Božiju česticu, tako? Da, tako je. I nađoše da su ta čestica da je brža od svetlosti. Šta to znači? Da je jednako mc na kvadrat ništavno, je li tako? Pa valjda trebalo bi, mada to je već... Ne, sad razgovaramo, ajde, ozbiljno razgovaramo, pa sve vreme razgovaramo ozbiljno. Dobro, ja da. Razumem, naravno. Znači, E jednako MC pada u vodu. Znači, nije tačno. Ništa od onoga što je Einstein rekao nije tačno. Da bi posle 3 meseca izašle demantije. Ako ste to pratili, ja jesam. Ja nisam tako intenzivno, ali od prilike... Evo ja jesam, i onda su rekli, ako vas interesuje, reći ću vam. Da je došlo do tehničkih grešaka neke u kablovima, ne znam ja o čemu, i da nije istina da su pronašli bozu. Jer su valjda naknadno shvatali budale šta su uradile. Pa da se elegantno izvuku iz te situacije, od prilike. Da, ali to normalan čovjek se pita, bre, alo bre, ste vi normalni? Šta nam to radite? Onda od 3 Njutnova zakona, jedan već je, može da se primenjuje i ne može da se primenjuje. Znači, mora da bidne, ali ne mora da znači. Pa čekajte, Ratko, to je isto kao i ona priča koja se pojavila unazad nekoliko godina i teorija da je zemlja ravna ploča. Pa samo malo, ajmo sad ovako, koliko postoji ovaj svet? Ne postoji od kada smo mi počeli da budemo pismeni i kako nas obrazuju. Vi znate moje mišljenje o obrazovanju. Pojavljaju se mnogi ljudi ovde tu, pametni akademici koji su pročitali tuđe radove, pisali doktorate na osnovu tuđih radova, sabirali te utiske i napravili kao nešto svoje, razumete? A da ništa od toga probali nisu. Niti videli nisu. I vi sad kažete, jesmo verovali u ravnu tu zemlju? Hiljadama godina. Je li tako? Do Kopernika, je li tako? Pa dobro, ali u svakom slučaju... I on je čovek nametno. On je čovek nametno. I sad ja vas pitam, kad ste već vi pomenuli tu temu, da li ste ikada čuli po ovoj novoj teoriji da je zemlja okrugla? Da li ste vi ikada čuli da je avion ili bilo koji objekat, bilo šta, peške da idete, da ste prešli sa južnog pola preko severnog pola i došli na ta početnu tačku? Da li ste ikada to čuli? Išli smo na mesec, vratili se, hoćemo da naslovimo Mars.
Da li ste čuli da je neko oplovio svet ili preleteo svet sever-jug? Niste. Guglajte koliko hoćete. Nećete naći. Zašto? Samo, ja ništa ne tvrdim. Samo se pitam zašto. Neka ostane za sada na tom pitanju zašto, a kada ste rekli išli smo na mesec, ključno pitanje je kako ovde preživeti... Pa ne, kako ovde preživeti mesec? To je mnogo važnije pitanje, Ratko. Mesec može da se preživi, ali tri meseca teško. Teško, ili još bolje, tri u jedan. Tri morate plate da zaradite za jedan mesec golog preživljavanja. Pa zaradi se na neki način. Mi smo tu čudo, ja mislim da treba da nas izučavaju. Evo neko zvoni i pokušava po ko zna koji put. Nema na čemu, Ratko, hvala vama. Tu smo, nastavit ćemo naše razgovore. E da, i samo jedan trenutak. Googlao sam nešto ono što je vas je... što je postavio Bane u vezi trajanja života i to jest organa. Mozak živi najduže, a sve ovo ostalo počinje da se raspada. I nema više nikakvog detaljnog objašnjenja. Ovako, da vam kažem, naravno, ja ponekad nešto kad pogledam, googlam, tražim, ali to sve primamo s rezervom. Daj Bože da dođemo do onih pravih ljudi koji to mogu da nam objasne. Naravno da osnovne informacije uvek možemo naći i na Googlu. U ostalom, stojim na Googlu, prosjak ustičan. Da, da, da se i Bane javiti. Možda je on izguglao i mene to vrlo interesuje. Ajte, važi. Hvala vam, Ratko. Do slušanja. Ovo je bio Ratko iz Valjeva. Slušate Snagu naroda. 409-22-84. Ja se vraćam na lepu, prelepu misao Duška Radovića, iz koje smo izvukli današnje pitanje. Kaže veliki Duško, vreme prolazi, starimo i odlazimo polako, najpre smo izgubili četvrtog za poker, pa trećeg za preferans, pa drugog za domine i tablić. Ostali smo sami i sada otvaramo pasijans da vidimo i evo pitanje za danas, šta će biti sa nama? Dobar dan! Jezo. Kako ste? Dobro. Šta će biti sa nama? Biće šta će biti, ne znam, nemam pojma. Biće skoro propast sveta. Je. Ako bude i nije šteta. Ima taj neki naš domaći film tamo negde s kraja 60. godina. Nije. Mislim da razumio, Ratke, ovo u vezi da je neko oplovio, preleteo. A ne, to smo samo onako usput napomenuli. Kaže Ratko, ako se i leti, a zemlja je okrugla, onda se leti istok, zapad, zapad, istok, ali kaže, niko da nije pročitao da je neko leteo ili brodom oplovio zemaljsku kuglu u tom pravcu sever-jug, odnosno jug-sever. Ali to nije tema emisije, to smo onako malo zakačili što se kaže i tako dalje. Ja sam pre mjesec dana čuo da mi čovjek priča, kaže let Beograd-Njujork traje 10 sati, Njujork-Beograd traje 8 sati, ista putanja. Pa dobro, da, to bi trebalo da vidimo sa ljudima koji bolje poznaju tu materiju, u to ne mogu da ulazim i neću na kraju krajeva. Nisam hteo, nema rješenje za izlaz iz ove krize. Kaže ovako, sinoć, kaže, otac Teodosije išao kod Vučića. Nije vic, to je bilo skoro. I žali mu se na ove bitange, Zvonka Veselinovića, Radovičića i sve to. I posle tri dana kod otca Teodosija dođu Radovičić i Zvonko Veselinović i ova bagra i puste snimak razgovora Vučić i Teodosije. I šta da kažeš, aj? Šta da kažeš? A kad je to bilo? Pre neki dan, to je sad pustio Miodrag Zarković. Nisam to pratio, pa ne znam, zaista nisam u toku. Čovjek to ide u emisiju, znači milion posto provereno. I sad ti zamisli ko ti je na čelu države. Čovjek koji, ja primjer, svaki pola taksista radi za policiju. Konobari, ovi recepcionari i sve to. Pa dobro. Kad predsjednik jedne zemlje radi za kriminalce. A čekaj, samo detalj kad kažemo, da, možda je to nekad bilo u socijalizmu da su ti ljudi koje si pomenuo radili za odgovarajuću službu, možda je to sad malo drugačije ili nije? Ne znam, ne znam. Da, pa ne znam nija, pa zato. Ne, da ne diram to, da. Uglavnom znam, na primjer, kad nekog taksistu izmasakrivaju, nisu izmasakrivaju da mu uzmu novčanik, nego
butikarenja. E, sad ti zamisli kad predsjednik jedne zemlje cinkari svešteno lice kod kriminalaca. Šta više da pričaš? Gorane, dobro, evo neko se javlja, hvala, važi Gorane, čućemo se, pošto neko zaista pokušava sve vreme da nas dobije. Pitanje je ovako da kažemo i načelno, šta će biti sa nama, pa onda ono podrazumeva otvaranje mnogih tema kroz ovaj razgovor koji evo već neprekidno ide od 11 časova i nekoliko minuta u dvočasovnom programu, kontakt programu Radija Snaga Naroda. Vi ste? Ja sam vršilac dužnosti penzionera, volonter. Dobro, kako je biti penzioner, volonter? To smo, čini mi se, već objasnili. Evo, ja sam poslušao Marisa i rešio evo da evo dve godine ne primam nikakve penzije. I mislim, danas me on jako iznenadio ovako sa svojom pričom. Prosto ne mogu da verujem, mislim, ali lepo je, osjeća se neka promjena u... Pa ne, nije nikakav problem, samo pitah Marisava šta ćemo, kako ljudi da žive dve godine bez penzija. Mi ovdje imamo, evo, 4 pune godine sad u novembru bit će kako je dobar deo penzionera zakinut za penzije. I on je neku ruku, da vam kažem, u pravu, zato što svi oni koji ćute, znači njima je dobro. Mislim, znate, ja sad vas kad uštine za ovo, vi ćete da kukate, tako. Ako vas boli, ako vas ne boli, vi ćete da ćutite. Pa recimo, mada valjda čovek je živ sve dok se buni, ja ne znam šta se dešava sa ljudima, niko nije rekao ovde pravimo pobunu, idemo na ulicu i pravimo rusvaj. Ma ne, uzmite, evo Marisav često pominje Grčku za koju je vezan, pa u toj istoj Grčkoj, malo pa izađu, pa i ti penzioneri na kraju krajeva i to pa u velikom broju. Pa izađu, naprave rusvaj. Pa odnosno pokažu da su ljudi od krvi i mesa. Da ne možeš da me potkradaš i možda on neće time ništa da promeni. Da vam kažem, možda taj penzioner tamo neće ništa bitno da promeni, ali jasno stavlja do znanja vlastodržcima. Da se ne slaže. Tako je. I da štiti sebe i ono što je stekao. I ono što je, kaže Marisav rekao, uslovno Marisav, pa ne može, na izvinite, moliću fino, da li bi vi da se sklonite sa vlasti? Naravno, što je onaj njihov učitelj rekao, pa mi toliko grebali da dođemo na vas, sad ćemo se skloniti. Znam, ali mislim da to ne treba da se usađuje narodu u svest, a to se opet vrlo svesno čini preko tih medija sa nacionalnom frekvencijom. A zašto ne pođemo od toga? Biću vrlo iskren, to kad ja, neka to zvuči naivno, čujem takve koji to govore, onda mi je jasno zašto su tu, onda to više nije vlast, onda je to jedna kriminalna organizacija. Jer ako je neko na vlasti i svestan je šta znači mandat koji mu je poveren, on prvo što mora da ima stalno u glavi jeste to da je dobio mandat da tu bude određen vremenski period, a ne večito. E, ovo sam teo dva događaja da vam ispričam, koja će otprilike otpričati jednu sliku i priliku našu, zato što, recimo, neku noć sam se vraćao noćnim autobusom, piše Lasta na njemu u 12.08 sa Studentskog trga i kaže karta košta 150 dinara. Dokle idete, šta radite, mi platimo, pitam karta, kaže pa tu su, kaže, karte, ali ne dobijemo kartu. I sad napuni se autobus pun, mi gledamo, ljudi vade novac, plaćaju, niko ne dobije kartu. A da li je neko od prisutnih zahtevao da mu bude izdata karta? I sada i nas dvoje posmatramo i kažemo, reko, izgleda smo od ove cele grupe ljudi koja je ušla, samo smo nas dvoje, neki da kažemo ludaci koji pitaju za kartu. Svi ostali plate, ulaze, sedaju, ćutke u onom autobusu koji je mračan, prljav, štrokav, i da ne pričam u te ružne detalje, zato što sam rekao da je sreća za Beograđanina kad se ugura u prljav autobus i preveze se od tačke A do tačke B, i time sam definisao sreću. Dobro. Šta je poenta te cele priče? Vraćamo se na one plate vozača iz Austrije, što smo pričali, sećate se. Dobro, da, sad ne idemo ponovo u to, dobro. Po toj nekoj proceni, recimo 50 putnika po 150 dinara je 7.500 dinara, koje nigde nisu evidentirane da su naplaćene.
I kad pomnožite to sa 30 dana, koliko je to dinara, koliko je to eura? Da li je to, gde su ti novci završili koji nemaju nikakav račun? Koji nemaju nikakvu kartu za pravdanje, koji nemaju... A da li ste vi tražili da vam kondukter izda kartu? Jesmo, on kaže, da ne brinite, tu su karte i nastavio dalje da nas ignoriš. I onda sam ja rekao, moj supruz rekao, čuti, još ćemo rekao, dobiti batine i izbacit će nas napolje. E sad reći. Samo jeste pitanje, dakle, ne idemo na ono što bi neko rekao cinkarenje, nego naprotiv, jel vam nije palo na pamet po izlasku da eventualno pribeležite registarski broj, službeni broj vozila, da, i da možda eventualno prosledite neko pitanje i uputite ga ili recimo ljudima koji se bave organizacijom saobraćaja u Beogradu pri gradskoj vlasti ili recimo direktno tom saobraćajnom preduzeću, u ovom slučaju Lasta, koje radi na nekim od noćnih linija u Beogradu, da? A onda sam pričao sa nekim ljudima, mojim prijateljima, i kažu, pa kaže, a što me pitaš, zašto noćni prevoz rade? Kaže, to nije Lasta, kaže, to je privatnik. Kaže, zašto ne pitaš me, kaže, zašto je noćni saobraćaj prepušten privatnim prevoznicima? Ajde, to sad možemo takođe da utvrdimo, samo da podsjetim ljude koji su van Beograda, ima sigurno, boga mi, 10 godina kako je taj noćni prevoz izuzet iz GSP-a i predat je privatnicima. Da, dobro. Ali mislim, ako imamo, ako pričamo i ako neko dođe i recimo, na primer, za paklu cigareta na kiosku ne dobije fiskalni račun, a taj koji je kupio paklu cigareta je slučajno poreski inspektor, on će da mu zatvori radnju na 15 dana. Ta vozna karta je po meni neki fiskalni račun. Zašto je niko nije dobio? Što je najtragičnije u toj celoj priči, nije sad to ni važno, 150 dinara. Da su ljudi ulazili, niko nije pomenuo. Ali samo detalj, vrlo je važno. Ako kažemo, dakle, vi dajete 150 dinara da biste se prevezli. Vi ste jedna ugovorna strana, a vozač je druga ugovorna strana. Ta karta je u stvari ugovor koji vi s njime sklapate. Vi njemu dajete novac, on vama daje kartu i to je nešto što bi trebalo da se podrazumeva. I ja se pitam, rekao da je recimo slučajno banula neka noćna kontrola, mada ja mislim da je to sve lepo organizovano, pa te kontrole nema. Ovdje neko upao i kaže, gospodo, imate li karte ili ovo? Kažu, pa a čekajte, šta je vaša pretpostavka? Gde onda završava taj novac? Pa taj novac, hajde da nema tu pretpostavke. Pitanje je jednostavno, da li taj novac mora da se preda na pazar, da se preda kao što zakon kaže kao pazar, da se sutra preda na žiro račun. I koliko će da se uplati, ko će da dokaže koliko je karata prodata? Pa o tome se radi, što će reći da deo gotovine može da bude zadržan. Tako, može sve, možda je više ljudi u toj celoj priči, u toj nekoj igri. To sada otvara našu sumnju i pitanje. Tako da, mislim, jednostavno tog novca u državnoj kasi nema. A šta bi, šta bi dakle bilo, ako vi insistirate i kažete, molim vas, platio sam vožnju 150 dinara, hoću da mi date moju kartu? Pa ne znam, možda bi mi rekao marš napoj. Ne mora da znači, možda bi vama, zato što insistirate, dao. I onda bi prijavio sutra dan da imao dva putnika u noćnom prevozu. Recimo, ili bi plaćajući da, ništa ne znamo sada, ali pre neki dan smo sličnu stvar ovde pokretali kao pitanje i vrlo važnu stvar, zašto kao ljudi ne insistiramo na mnogim stvarima? E, upravo, ja pazim, ne govorim se o tih 150 dinara. Ma ne, govorimo uopšte. Ja sam ih platio sa kartom ili bez karte, nebitno je. Ali poenta je ponašanje ljudi, znači ne samo nas dvoje smo ispali, doduše mi svi ne vozimo noć u gradskim prevozom, pa mi je to bilo prvo iskustvo, ali od onih 50 ljudi koji su ušli u autobus, niko nije rekao izvinite karta ili nešto, svi su jednostavno dali pare, ušli, seli i vozili se dokle ko hteo, da niko nije pitao, e čoveče, mislim ja nemam kartu. Mislim, to govori o nama, ne pričam ja o vozaču, vozač, naravno, svako je tu našao neku računicu i na neki način ga razumem, ko zna kolika mu je plata, da, ali mora to opet, negde, ali mora to negde je... da nadomesti ma, ono što mu fali. Ma znam, ali to i jeste problem. Ako ćemo po toj logici da svako nadomesti, nema tu onda ništa od jednog sistema. A onda, zamislite vi onda koliko političar sebi nadomesti.
kroz razne provizije, kroz razne situacije, istom tom logikom vođen, pa, i to je deo sistema. Nama, to je deo sistema koji smo nasledili. Ja kradem na veliko, a tebi tolerišem na sitno, pa te držim. Da, i držim te u šaci. Svakom prema svom nivou. Pa to je najveći problem. Ali onda kad kažeš šta će biti sa nama, živeće ovaj narod, zato što smo navikli na takav način. Ali mi ako želimo da uđemo u krug nekih uređenih zemalja, ne znam da li onda možemo da ulazimo u takav krug, nego da se dogovorimo šta hoćemo. Veljko, deklarativno želimo, a da li stvarno želimo? Pa, zato vas i ja pitam, ali i vas i drugi ljude. Ali vi stvarno mislite da neko što kažu ljudi jednom radikal, uvek radikal, da li on stvarno želi ili zato što mu je vođa to rekao da treba da ide u Evropsku uniju? Da li su slušajte ove njihove misije poslanika, koliko njih kaže šta će nam Evropska unija, to je tamo rasulo, to je tamo, ne pričamo šta je sve tamo, tako da... da posmatramo tu jednu stvar. Da li mi uopšte želimo da nešto promenimo, jer svi su se snašli... Ali da li želimo da menjamo ne zbog drugih, nego ljudi zbog nas samih, u ostalom, ispada da je najveća prepreka za promene vlast? Evo ja sad još jedan primjer, da vam kažem, sretnem dve drugarice... Hajde, pa ćemo dati šansu još nekome uporani, da? Da, dve drugarice, pitam, rade u banci, kako je ovo, rekao ljudi, rekao ovi krediti, drži... A, kaže, krediti nikad bolje ne idu, ljudi, naročito ovaj reprogram. I sad, kaže, i šta te kaže, reprogramirao još dobio keš i ovo. I sad svi se lepo uvlače u dužničko ropstvo. A šta je odgovor te dve devojke koje rade u banci? Oni kaže ovako, pa mi se, kaže, prilagođavamo, kaže, američkom načinu života. Kaže, gde vam je cela zarada kredit i svi žive tamo na kredit, jednostavno i ovde se to ka tome teži. A čekajte, znači kad... jer to znači da smo zaboravili na onu našu domaćinsku mudrost da se prostiremo koliko nam je guber dugačak. Apsolutno. I sad razlika između Amerike i nas je u tome što tamo imaju neku platu i nešto. Ovde danas si ti VD, pa nemaš posao, pa imaš posao, ili ti neko smanjio platu, a ti se zadužuješ kreditima svakim danom. Zato što reprogramiraš, pa još malo uzmeš keša da ti se nađe, a to vam je ono, sećate se, Veljko, kad je bio onaj Tetris, one igrice što su se telefonima, sad su Tetris. I onda ono, kad krenu one kockice da padaju, pa vi ne stignete da ih sve pozatvarate, i kako se primičete vrhu, one sve brže idu i na kraju vas zatvore. To će se i sa nama dogoditi. Evo, VD, nemojte mi zameriti što ja malo ubrzavam, neko je uporan i pokušava da nas dobije, pa ipak da damo šansu i drugim ljudima. Samo kratki rezime, kuda ćemo ići. Mi smo navikli da budemo u brlogu i nama je ovde lepo i bojim se da niko, mala je želja ljudi određenih da nešto promene. Svi pokušavaju da svoj problem reše snalaženjem, razmišljajući o tome šta će sutra, preksutra ili za 10 godina. Naravno, hvala vam VD, čućemo se do slušanja, a evo predsednik, dok se neko još ne javio među vremenu, podsjećam da je jutros govorio na početku izgradnje ove obilaznice oko Beograda i normalno predsednik je iskoristio priliku da opet po ko zna koji put obeća prosečnu platu koja bi trebalo sada po njegovom najnovijem kazivanju da bude 470 evra. To je dakle nagovestio danas. Čini mi se da je juče pominjao neki drugi iznos, a dobro, šta je njemu teško da kaže čas jedno, a čas drugo. Prosečna plata u Srbiji na kraju maja je, kaže opet predsednik, prenosi novinska agencija Beta, 426 evra, do kraja godine i pre novog povećanja plata u javnom sektoru približit će se iznos od 500 evra. Blago njemu kako se ovaj čovek gađa ovim brojkama. Ovo je neverovatno. I sve to prolazi i narod guta. Pa da, narod nam je Dragutin Guta Dobričan. M guta, emu je dobro. U stvari, podsjeća me i Goran na onu već opšte poznatu stvar. Pa da, 470 evra, može da kaže i 890 evra, ali kako god da izračunaš, taj prosjek je tu negde oko 24.000 evra, ali predsjednik je neverovatan. Ko o čemu baba u uštipcima. Dobar dan, Radio Snaga Naroda. Dobar dan. Poštovanje, da li je to naša redovna slušateljka? Da.
Juče smo razgovarali, kažite. Ali Elizabeta, Elizabet je duhovito, dobro. Ali nije suštinsko. Jasno mi je, jasno mi je. Zato što sa Elizabetom možete da sklopite ugovor. Znate, ima veći značaj kad ste Elizabeta. Druga. Da, da, razumem vas. Ne, ne, tako je, u stvari sad je ona Elizabeta 92. Ne, 92 godine napunila. Ne, ja ću biti ova šalim druga, se. Jer znate kako, dok utvrde, dok zasedne sud, dok dobijete privilegije, budete u novinama kao Elizabeta, znači o samoproglašenosti je bio poenta u samoproglašenosti, razumem a već vas. Je značaj ako ste Elizabeta druga. Tako je. A evo ja se vraćam na ovo pitanje iz ove misle Duška Radovića. Šta će biti sa nama? Neka bude što biti ne može. Jer znate kako, sve ovo sada što smo govorili, osnovno je pitanje da li želimo da nam bude kupljena savest i mi kukamo malo zbog toga. Jer tamo gde je kupljena savest, to je visoki standard. I govorimo stalno o uređenosti tih zemalja. To je ono s polja. Ali da li u tim uređenim zemljama, da li su glasali protiv neke gadosti, nečeg jako lošeg u svetu? Ajmo mi da se vratimo, a da mi ne zamerite, evo na naš domaći teren. Juče smo nas dvoje u razgovoru više pažnje obratili na taj duhovni aspekt koji je jako važan. Koji je jako važan. A vi ćete me razumeti kada ja takođe iz tog vrlo važnog aspekta pređem i na jedan teren svakodnevnog življenja. Dakle, taj duhovni aspekt treba da nas vodi kroz život, da nam pomogne da budemo snažni, ali s druge strane ima u nama, u svakome od nas, više ili manje, ali potpuno je tako prirodno, i potrebe za tim svakodnevnim praktičnim životom i svakodnevnim snalaženjem. To govorim u onoj meri kada kažem materijalno, koliko nam je bitno da možemo da ostvarimo i to naše duhovno. Svakako, eto, ali opet da se vratimo na jedan stih, boj ne bije svjetlo oruženo, boj bije srce u junaka. To sve stoji. Kako obdržati? Jeste. I sada vidite da tolika ta neka razvoj tehnologije uticao da sve je na dugme i da su ljudi atrofirali. Ali opet mislim da je do ljudi koliko mogu sebe da održe, je li tako? Jer pazite, čak i duhovnici i ljudi koji su se, da kažem, kroz, upotrebit ću izraz koji nije primeren, ali kroz svoj posao, molim vas, ograđujem se, kroz svoj posao, tu dakle mislim na sveštenike. Vrlo sam se jasno ogradio, nadam se da me dobro razumete. Da. I oni shvataju značaj savremenih tehnologija i oni ih koriste, ali verovatno vodeći računa da te tehnologije ne ovladaju njima, nego da im ta tehnologija savremena bude u stvari jedno savremeno pero za pisanje. E, pa ali tu mi sve mislimo, znamo granicu, kao i neko ko počne da se drogira. Pa znam. On misli, malo će uzeti, neće ga uhvatiti, izvući će se i toga, ali onda sve ide jače, svakako dato nam je sve, ali nije na korist. Znam, ali evo i dokaz da koristimo tehnologiju jeste, nažalost ili na sreću, mogućnost da preko interneta emitujemo radio program. I da moramo da poznajemo... Tako je. Dakle, potpuno ste u pravu kada kažete i mlađi i stariji, korišćenje savremene tehnologije nam s jedne strane olakšava život, ali s druge strane činjenica je stvara od nas i ovisnike, dakle zavisnike. Ali mi smo ti koji moramo naći tu meru. Dakle, svakako, ali moramo biti jaki. Naravno. A sve je rađeno da se raslabimo. Jeste, ali... I sad se pitamo ko će nas povesti, dokle će da traje, pa mora da se pojavi ličnost. A samo detalj, kada insistiram na institucijama, kada insistiram, kada razgovaram, kada razmišljam o jednom uređenom sistemu i tako dalje, možemo li kao narod očekivati da možemo da gradimo sistem? Naravno da je značajan uticaj pojedinaca i određenih ličnosti, nije sporno. A da li možemo da računamo da ne bude sve u rukama jednog čoveka koji treba da se pojavi i da nam otkloni sve probleme koje imamo? Pa evo, to je, ako pogledate, civilizacija Lepenskog vira. Lepenska ta civilizacija. Tamo su svi ljudi živeli od svog rada. I imali su prostori da rade. Nisu imali potrebe za tuđim. I vladala je harmonija.
rata nije bilo. Bar tako kažu arheolozi. Da, to je koliko znam period tamo negde 7000 godina još. Da bome, e sad vidite. U prošlost. I čim se pojavilo? Pojavila se ruda, da silaze u rudnik, pa neko je razmislio, pa što ja da silazim u rudnik, kad može neko drugi da siđe. I da ja živim posle tog rada. Ovo sad ovako, to je naš veliki problem. E, dobro, ali nameću nam se te neke zapadnjačke vrednosti i zapadnjački način života koji je u suprotnosti sa našom duhovnošću. Ali samo detalje, dakle, niko ne spori potrebu da očuvamo, da sačuvamo našu duhovnost, ali činjenica je da u tim nekim društveno-ekonomskim odnosima u kojima preovladava privatna svojina, jeste sada samo, dakle, pitanje uređenosti kroz državni okvir. A ne možete okvir. Tri posla radite, kad vas drže tamo od ujutru do uveče, vidite taj naš narod što osjeća pada na nos od rada. Ma to nije sporno, nažalost, tako je. Nije sporno to što kažete, a sporno je ovo o čemu govorimo. Opet se vraćam na jedan mehanizam i uređenost društveno-ekonomskog sistema. Dakle, vi kad kažete Lepenski vir, to je neko drugo vreme i zajednica je na takav način postojala. Pa imamo na kraju krajeva i kroz istoriju našeg naroda porodične zadruge, zar ne? Ali naravno, evo, pa dobro, sada... i tu je bilo, nisu svi bili podjednako zastupljeni. Nisu, upravo to hoću da kažem, da ipak pomeranje kroz istoriju i do ovih savremenih dana donosi te neke druge načine kako su ljudi upućeni jedni na druge. I zato se otvara pitanje uređenosti sistema, funkcionisanja, svođenja tih nekih, da kažemo, i socijalni, kako god hoćete, nepravdi na najmanju moguću meru. Za borba za jedan dostojanstven život na kraju krajeva i radnika, za odgovornost onoga koji je u politici. Namerno sve ovo ovako govorim u želji da pokušamo da kao ljudi razgovaramo kako da dođemo do jednog sistema koji će biti, uslovno rečeno, prihvatljiv za veliku većinu ljudi. Pa evo, smo rekli, ne naginji se van. Jeste, jeste. Jeste. Ne laži, ne kradi, ne ubi, ljubi bližnjeg svog. Sve stoji, to nije sporno. To nije sporno, ali kada vi recimo treba da štitite vašu svojinu, imate recimo stan koji je u privatnoj svojini, jel tako, imate stan i prirodno je da ga imate i treba da ga imate i to je vaša privatna svojina i tako dalje. A moramo da regulišemo te odnose. Dođe trenutak kada neko hoće nešto da proda od te neke nepokretnosti, neko hoće da kupi. Tu već ulazimo na teren tog nekog pravnog sistema koji bi trebalo da funkcioniše i tako dalje. Dakle, govorimo o organizaciji, o državi, da? Ne može, evo vidite da je propisano zdravstvo program. Sve je propisano o što se nama dešava. Kako mislite da je propisano? Pa lepo, da se narod zaluđuje, da se ono što je pravedno, da se ismeva, da se nameću nemoralne, sve uzmite, pročitajte. To da, ali sada je na nama, pojedincima. A to je ta neka borba, ali ne može, nema ličnosti, nema ideje. Molim vas, samo detalj, dakle, potpuno vas razumem, Elizabeta, kada govorite sve ovo, dakle, snaga treba da bude u nama, tako je. Tako je, da se odupremo, znate, kada postoji ponuda, pa čak i na medijskom tržištu, i onoga što treba da bude zastupljeno, i onoga što ne treba, i uglavnom onoga što ne treba, treba se u toj prašumi snaći, treba odabrati pravi cvet, pravu biljku, tako je. Naravno. Ali pitanje je da li će to biti za našeg vremena. Pa znate mi moramo šta? Obdržavati da opstanemo. Ma jeste, ali mi ne možemo sada ići samo i na takav način u razmišljanje. Mi imamo svakodnevni praktični život koji podrazumeva neke osnovne elementarne stvari, da? Dobro. Oko 125 godina su naši ratovali s Turcima. 125 godina. Nije to ništa nešto novo i drugačije. I ovo je što mi govorimo isto neka vrsta borbe. Pa dobro, pa sigurno jeste. I vi se borite na svom poslu, ja se borim tako na svom. Je, znači, ako ne možemo sad oružano, ako ne možemo... Ne, daleko od toga. Ja kad govorim o uređenosti, upravo govorim o tome da mi... Ne može. Jednostavno, vidite vi, sve je nametnuto. Samo detalj. Je li nametnuto to da trpimo korumpiranu vlast? Jeste. Dobro, a jel treba da... Jer oni su izabrani da sede i da nam dobro, dobro, a da vas pitam, a jel treba da je trpimo? Ne, makar duhovno. Dobro, ali ajmo malo i na teren praktičnog. Kako možemo da kažemo i da budemo čisti pred sobom? Vi kao pojedinac, ja kao pojedinac. I da kažemo, ma neću ovakve ljude na vlast. Nećemo, izađemo na izbore. Pa to vam kažem, I damo glas.
Ali šta ćete, kaže, pobeđuju oni koji broje. Ne, ne, to sve stoji, ali kako da se izborimo da gradimo sistem u kome jednostavno... A borimo se, ma, vidite, dobro, im, dobro. Bit će pomak. A u redu i nećemo... I u svetu se nešto dešava. I nećemo i da odustajemo. Da. Tako je. Znate, ovo je već da trajemo 30 godina i da govorimo da nećemo. To je već veliki, vidite koliko su druge zemlje sagile glavu. Evo, te uređene zemlje su sagile glavu. Dobro, kad kažemo saviti glavu, kako bih vam to sad rekao? A ne se, evo ovo što vi hoćete. Izvinite, molim vas, zar možete da idete da bombardujete zemlju? Kakva je to uređena zemlja? Evo, ali, dva primjera. Samo detalje, nisam, možda shvatam što govorite, nadam se da i vi mene razumete, ali naravno. Ja sada zaista govorim o tome van svega toga. Uticaji koji postoje, trpimo, postoje, što bi se reklo, i pritisci i tako dalje, ali ajmo ovaj period višestranačja koje je u Srbiji obnovljeno unazad 30 godina, gotovo da nema vlasti koja se nije pozivala na to, uredili bi mi našu državu, ali znate, ne možemo stalno na neko nešto loše čini s polja. Mi znamo da postoje pritisci, ali pobogu, šta ste vi učinili da neke stvari dobro i na zdravom temelju postavite, a ne da večito tražite izgovore kako nam je neko drugi kriv za ovo što nam se događa. A nisu to izgovori, postoje i dokumenta. Jer znam... vidite, mi govorimo o ajde samo još ovo da kažem, o uređenim zemljama, ne znam, bilo, ajde o Nemačka. Jer Nemačka došla i bombardovala ovde. Ba čekajte... Pa jeste, naravno, onda, ali... Ajde sad još i ovaj. Ali samo detalj, pa onda imate i predsjednika stranke vladajuće koji jednog od onih koji je učestvovao u tome, dovede ga na promociju svoje stranke. I ovi kažu bravo. Ali to mene sad ne zanima. Ne, to mene sad ne zanima. Ali evo, pomenuli ste Nemačku. Kogod je odavde otišao u Nemačku i radio i zaradio svoju penziju, njemu se ta penzija pošteno isplaćuje. Naravno. Ja govorim o toj vrsti sistema. Sigurno. Zato što je upao ovde DM, što su upali 100 drugih firmi, više ništa mi ne znamo da proizvodimo. Odavde banke nose silne pare, što mi plaćamo kamate. I onda oni kad odu u Nemačku tamo, i rade, normalno, tu se kupuje savez sa tim dobrim platama. Dobro, ajmo da kažemo dobro. Sad unazad koliko godina smo otvoreni, dobro. Pa je došao i delom i nemački kapital ovde. Šta ćemo za onaj period kada nismo bili pod takvim uticajem Nemačke i drugih zemalja, da se vratimo u period socijalizma, kada je takođe veliki broj ljudi odavde, tih čuvenih gastarbajtera, odlazio u tu istu Nemačku? Naravno, pa rekli su da se, evo to sam htjela da kažem, ima međunarodni ugovori, treba silne pare Nemačka na ime rata odštete da nam da. Jeste, i onda je došlo do neke vrste kompenzacije. Ma, dođite ako... i radite i tako dalje. Ispada pa tako, to. Da. Ali da ćemo, to je da ovaj, jednostavno to neko zamajavanje. Kao što nam ovde kažu, pa dali smo vam ovaj 2 milijarde donacija svega, a 100 milijardi što je napravljena šteta? Ne, naravno. Učit ćemo naravno. Radnike da rade, a što je 400 milijardi ostalo ratne odštete? Znate, mi moramo i o tome da radimo. Ne, daleko od toga, pa naravno da moramo samo... Kad... I onda kad vidite da je sve od 45. godine pa na ovamo, evo ljudi kažu i naša vojska da je sve radila po ovim NATO-tim programima. Standardima. Pa da bome. I vidite vi kako otvorite svaku službu, naš šef službe, prethodni, ovi ne mislim sad, za one prethodne već znamo da su bili obaveštajci strani službi. I vi hoćete promenu, pa to je nemoguće. Samo jedna stvar je jako važna, ide i komentar ovog našeg slušalca Petlića koji zaista lepo kaže da boj bije sit, a ne gladan vojnik. Ima i toga. Pa i gladni su išli, jadni i bolesti. Pa dobro, jesu, ali da vam kažem nešto... E, ali da su imali veću veru, ja o tome govorim. Sve vas razumem, Elizabeta, to nije sporno i mi smo vam stalno tu na granici između praktičnog i duhovnog, a jedno bez drugog ne može, ako ćemo realno. Ali opet duhovno mora da prevagne. Ma, nije sporno, ali vam ponavljam... Kao što vaspitanje mora da bude iznad obrazovanja. Jeste, to smo konstatovali, ali opet život, pogotovo ovih mlađih generacija, kad pogledate vi danas te mlade ljude koji više, ne bih da izvodim jedan generalni sud, ali zar vam se ne čini da su ovi mladi ljudi danas prepušteni sami sebi? Naravno. I jako im je, ne samo sami sebi,
nego jakom uticaju da pokleknu. To je tužno. A gde su, a gde su, da, da, da. Kad uđete u škole, sedmi, osmi razred, vi da vidite koliko su ta deca razdražena. To je teško gledati. Prvi razred kad dođe onako fini, mali, drugi, milina. Ovi jadni ljudi ne znaju šta da rade s njima. U sedmom i osmom razredu. Ali vidite, agresivna hrana, agresivna televizija, agresivna muzika, rock muzika, pa nadalje, do ove elektro, do ovog haosa. Samo, poslušajte. Da, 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 izvinite. I onda kad sve to pogledate, onda se čudimo što su deca nemirne. Otvaramo mnoga pitanja, sve je u okviru pitanja šta će biti s nama, je li tako? Biće da, eto, moramo biti jaki duhovno. Ljudi su čak duhovno se uzdizali i organizovali u logoru. Sigurno su bili gladni. Ma molim vas, ja to, ja to, ja to apsolutno ne sporim i mislim da ona mudrost koju čak i Latini kada izgovore da sve svoje nosim sa sobom, upravo ima to značenje. Ne možeš, ne možeš poneti kuću na leđima, skupocen auto i sve. Ne, samo ono što nosiš u sebi, to si ti. Tako je. I da se radujemo onom što mi možemo u tom trenutku da uradimo nešto lepo za sebe, ovaj, kod kuće da skuvamo, da imamo lep razgovor. E, znači, to jeste, to je... ali molim vas, e, sad sam ja tu malo surov i praktičan sada. Izvolite. Tako je, pa kad kažete da skuvamo, neko mora da zaradi da bi se nešto skuvalo. Naravno, ali nekad su žene znale od jednog parčeta tri ručka da skuvaju. Sve je to tačno. Znači, nešto ih je naučilo. Sve je to tačno, ali danas, boga mi, mnogo, mnogo teže, moramo pogotovo... Moramo da budemo tri puta bolji. Slažem se. Elizabeta, hvala vam. Neko pokušava da nas dobije. Vi ćete imati razumevanja, a čućemo svakako se. Hvala vam lepo. Dobro svima i vama. Takođe, hvala vam. Do slušanja. Kad sam rekao da boj bije sit, a ne gladan vojnik, to sam pripisao Mići Petliću. Nije on to čovek napisao, nego ova šifra Aleksandra. Ja mislim da znam o kome je reč, a on sad kad zna da ja znam ko je, sigurno dok sluša radio malo će i da se nasmeje, a vidjet ću ja šta kaže Mićo Petlić. Kaže, da ne dužim, samo jedna poruka za naš narod, iz ovih nedaća, iz Vučić ćemo se, ne dajmo se braćevi i sestre, i to je ta, dakle, poruka koju je on poslao, čini mi se, pa evo, pre možda nekoliko trenutaka, preko naravno Skype-a. Snaga.naroda2, to je adresa na Skype-u. Dobar dan. Dobar dan. Tajnoviti veliki glas. Pozdrav, veliki pozdrav za RŽBT Elizabet. Da. A, ovaj, a ti si me to stvarno razočarao. Šta si se okomio na ovu jadnu vlast, pa nisam se uopšte, nisam se uopšte, toliko sam staložen i smiren. Pa čovjek ne spava ni danju, ni noću, otvara, tura kamene temeljce, evo sutra u čatku, da li otvara ili... Pa ne, zaista ta sve prisutnost je neverovatna, ja znam i ne mogu ja da osporim i kad razgovaram s nekim ljudima koji drugačije misle od mene, a to je potpuno prirodno i normalno, pa kad se zateknem negde na ulici pa zapodenem razgovor, pa kada čujem one koji kažu, ali znate, on jedini nešto radi u ovoj zemlji, onda ja pitam te ljude, dobro. A ide, samo on radi, niko. A ja pitam te ljude, onda izvinite, a jel vi nešto radite u svom životu? I onda me oni gledaju belo. Pa dobro. Hoćeš da te gledaju Rezedo Roze? Ne, ne. Nisam se okomio daleko od toga, pa, samo primećujem, samo konstatujem. Se, da. I kamo sreće da sam se okomio. Znam, razumem potpuno, ma naravno. Pa, ne, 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 daleko od toga, naravno. Izlično je uopšte, mislim, možda zbijam malo šale. Sigurno, i malo da se ispraznimo i da malo izbacimo te možda neke negativne energije, ali ovo što radimo nije, ajmo zbog toga, nego zaista da vidimo ljudi, kako bih rekao... Šta će biti s nama? Da, to je pitanje, šta će biti s nama. Da. E, prvo ovako. Inspirisamo je Duško Radović, naravno. Prvom sagovorniku da odgovorim. Će u kinu penziju Marisavu, ali kad je stekne. Prvo to. A drugo, ovaj, bit će svašta, a bojim se, veoma loše. Što kaže, od preteranih obećanja i lepog života, a nama sve gore, bojim se, bit će sve gore i gore. Daj Bože, kad bi mogla se povuče ručna, pa bar da ostane na ovome, ali ne verujem, jer ovi su nezajažljivi.
Pa u tome i jeste najveći problem. Ja vidim stvar, govori, u socijalizmu smo imali, ama bre, nismo imali socijalizam, nego drpizam. Dobro, društveno-ekonomski sistem koji je, da kažemo, zvanično bio socijalizam, pa je čak ta odrednica ušla i u naziv tadašnje države. A tad je počeo drpizam sa otvaranjem predstavništva u inostranstvu i počeo nemilo... Jeste, ali izvinjam se, mi smo malo čudan narod. To je bilo, dakle, vreme te uglavnom i pretežno takozvane društvene svojine. Tada smo bili svesni i govorili kakva je to svojina u kojoj se ne zna titular. Zašto je nastala društvena svojina, svačije, ničije? Pa upravo da bi se stvorio taj drpizam, ali verovatno, verovatno, kako vi to kažete. Međutim, kako bih sad to rekao, čudni smo. A onda kada smo došli u priliku da konačno stvari počnemo da postavljamo na svoje mesto... Onda smo sve uradili naopako. Pa da. I onda neko kaže, a šta sad tu neko ima neku privatnu svojinu? Pa ima. Ako vi imate vaš stan, on je vaša privatna svojina. I to je, zna se šta, uzeo sam jedan osnovni primer, ili ja, ili bilo ko. Sigurno da jedno društvo kome težimo i koje gradimo nosi dosta tih stvari koje nisu pravične, dakle nepravične su. Ali je sistem je taj, valjda, koji treba vremenom da se gradi. Pa nijedan sistem, Veljko, nije bio pravičan. Nije sigurno, nije, ali tražimo pravičan. Neki naj, da kažemo, pogodniji. Ne možemo večito, kako bih rekao, da filozofiramo i da živimo sve grđe i grđe i da bežimo od uređenja naših odnosa. A vidiš, profesor, dao odgovor na to pitanje. Ako ne znamo, ajde prepišimo od nekog koje to uradio kako treba. Da, ali kad i prepisujemo, da to razumemo šta prepisujemo, a ne da, mehanički. Da prepišemo, a ne mehanički. Kako tamo piše. Da, ali i da možemo da shvatimo da je to zaista spremnost kod nas prisutna, da ćemo to i da primenimo. Evo, juče sam posle dužeg vremena gledao skupštinsko zasedanje. Pa zaista ne razumem da poslanici vladajuće većine čitaju napisane tekstove. Drugo, valjda samo kod nas postoji da kada vlast predloži zakon, amandmane na tako predložen zakon ulažu predstavnici vlasti. Pa to je nešto neverovatno. Pa sprdnja. Pa sprdnja, da. Pa to je ono što ti ja kažem. Dok ne budemo mogli da biramo ime i prezime, znači neko ko zna, sve je iluzorno. E sad ima još nešto što je pokrenuto, to da primjer, jesi ti pominjao Einsteina ili... Ratko iz Valjeva. Zakon relativiteta i relativičnika. Einstein je bio užasno loš student. Njega je njegova žena... Mileva Marić Einstein. Mileva Marić. Odnosno Mileva ona Marić. Ona ga je izvukla, ona je bila i vrhunski matematičar i fizičar. Tako da je on sve to... praktično pokrao od nje, jer kad su se razveli, on više ništa nije objavio, jer nimao šta. Drugo, kada su radili u Americi projekat atomske bombe, Einsteinova teorija nije prihvaćena, nego Oppenheimerova. Jer ono MC na kvadrat, to ne važi. Mislim, lako je pobiti to. Ta teorija ne pije vodu. Jedina teorija koja pije vodu, na kojoj je Oppenheimer zasnovao svoju teoriju, to je teorija termodinamike, koja možda se dokaže i praktično i teoretski. Tako da, jel imaš ono x na kvadrat plus 1 kroz 2? Zašto ono plus 1? Možda kažeš mc na kvadrat plus 1. Znači, da bi nešto uradio, ti moraš da dodaš energiju. Isto su u CERN-u to radili. Pokušali su da stvore mikročesticu antimaterije. I stvorili su je. E sad ja ne znam koji su to umovi, jer antimaterija, ona je kao usisivač, ona ima stravičnu gravitaciju i ona usisava sve oko sebe. I onda dolazi do kritičnog momenta i dolazi do eksplozije. Zato je bila ona havarija, šta se sve desilo, neću ni da kažem. Mislim, ne shvatam, možda sam ja neki levak. Ja sam na konto te teorije napravio jedinstven sistem vrednovanja. Niko nije bio zainteresovan i ja, što kaže, radije ću u grob da odnesem nego da je bagatelizujem. Ono što sam ti rekao i natuknuo, ono, kad sam ti
poredi ono koliko puta mesec ide oko zemljine kugle, kalendar jevrejski i ovaj islamski. Samo sam ti dao mali detalj iz svega toga. Sve možda se uradi, Veljko. Sve možda se uradi matematički, da bude pristojno, da niko ne preterano ne odskače i da ljudi, što kaže, najvažnije je u celom tom sistemu da ti najveći broj ljudi vežeš za uspešnost države, ekonomije, razumeš? E onda se stvari menjaju rapidno. Jer kad vežeš ljude za uspešnost, onda će ljudi tražiti da država stalno bude uspešna, razumiješ? Jeste, i kada ljudi počnu da žive bolje i kada znaju da mogu da žive od svog poštenog rada, jeste, onda će im i prohtevi biti zdraviji, pa ako mogu veze, tako da kažem. Će, onda će više i raditi. Pa ne, ali će više zarađivati. A dakle, onda će i država, što kaže, da prosperira. Pa o tome se i radi. I nećemo imati ovo što imamo, ovo je plač majke Božije. Pa ja o tome i govorim. Niko ovde nije zakukao i rekao daj ti mi ne znam šta. Mi ovde govorimo o normalnim stvarima. Bar ja tako vidim ovaj prostor ovog našeg radija gde razgovaramo svakodnevno na ove teme. Pa vidi, da bi rešio neki veliki problem, moraš da ga uprostiš. Kao i matematički problem kad rešavaš, moraš da ga uprostiš da bi ga rešio. Pa naravno, ne da ga dodatno komplikuješ na kraju krajeva. Ali ovi to rade sasvim drugačije. Oni svaki problem dodatno problematizuju da bi posle izašli i isprsili se, ako detalj neki urade, kako su eto oni to uspešno rešili ili šta su radili, ja ne vidim nikakav uspeh. Drugo, ja samo vidim katastrofalne neuspehe. Da se država prazni, da nam beži mlad obrazovan svet. Znači ovde se školuju, a to košta. Odnosno, to je veliko ulaganje. Jeste. Za nešto što se neće ostvariti kao investicija ovde kod nas. Da, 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 jer znanje bi... Davo i primjer onih momaka što su radili onaj petrogenerator sa ovim fotoćelijama, znači u koji skombinovali su fotosintezu i vetrogenerator, niko u ovoj državi nije zainteresovan, a tvrdim ti da ti momci sigurno imaju bolju stvar nego što uvozimo one budalaštine, one vetrogeneratore koji unište po jato ptica. Da, inače... Prave neću... ogromnu štetu. Drugo, oni su više štetni, drugo, ta energija je preskupa, i sama ta instalacija je preskupa, po meni i ružna, ali neće domaća pamet da se koristi. Neću reći ništa novo kada zaista kažem da je obrazovanje, dakle znanje i ljudi, da su to najveće vrednosti, da je to najveći resurs jednog naroda i jedne države. Normalno. Nažalost, toga se olako odričemo i to ćemo plaćati zaista na duže staze, da bojim se toga zaista nismo svesni. Međutim, evo, znajući da i vi pratite dešavanja u gradu, bez namere da ovaj deo programa lokalizujem, što bi se reklo, ali ipak bilo je juče zanimljivo, koliko su o tome mediji mogli da izveste, naravno sumnjamo, sednica gradske skupštine, to jest gradskog parlamenta, da. Pokušaj opozicije da dnevni red dopuni pre svega preispitivanjem i ukidanjem odluke o projektu Beograda na vodi. Takođe, upućen je i zahtev da gradska vlast objasni građanima koliko su prihodovali od izgrađene dve zgrade i tako dalje. I to nije stiglo na dnevni red. Evo samo jedna rečenica. U pristojnim državama predsednik države i gradonačelnik otvaraju objekte od javnog interesa, škole, bolnice, aerodrome, a ne privatne objekte. Kako je moguće da uložimo 120 hektara zemljišta vrednog 1,5 milijardi evra, a strani partner upiše 22.000 evra, obeća 150 miliona evra, a onda smo mi vlasnici 32%, odnosno 1/3, a taj stranac je vlasnik 2/3 tog zemljišta. Da, znam, govorili smo, to pitanje postavlja opozicija i samo detalj, ne znam koliko je prošlo kroz medije, ali opozicija tvrdi da su juče na sednicu gradskog parlamenta neki ljudi koji su deo vladajuće većine, da bi stigli i imali kvorum, a na odmoru su, od našeg novca su im plaćane avionske karte, da stigli... Da i da bi se opet vratili. Tako je, tako je, tako je, tako je.
Imamo li mi medije na kojima se to ili u kojima se o tome govori otvoreno? Nemojmo imamo, da se imamo zanosimo. Imamo na internetu. To nije dovoljno. Ako u ovaj, kako se zove, ove medije sa... Da kažemo, te zemaljske jeste, to nemamo, to, da? To. Pa u tome je ljudi problem. Imamo KTV, ali tu je već, što kaže ono, vagaju. Pa imali smo ovu Balkan televiziju, ali evo seli se već koji mesec, nikada se presele, znači njih su jednostavno šutuli. Znači sve dave i guše. Ovde je istina zabranjena. Ajmo sad ovako u sklopu pitanja, šta će biti s nama? Dokle to gušenje može da traje? Pa pazi da ti kažem, poznajući naš mentalitet, neverovatno dugo možda traje, samo se bojim. Pošto mi se ponašamo kao antimaterija, znači, do kritičnog momenta, onda eksplodiramo, e onda pravimo sve i svašta, ništa pametno, e to je ono što kod nas nedostaje, ono što stalno pominjem, organizovanje, nema ništa samo organizovanje, ljudi koji slično misle, pa što kaže, koliko god da se skupi, skupilo se, onda, na primjer, kad se vrše protesti, ako si posmatrao, ja sam posmatrao ove žutaće, ali pazi, oni su to dobili instrukcije od ovih mnogo pametnijih. Ide trening. Znači, danas se okupimo nas 10 i stojimo na jednom mestu. Da, ja moram ništa se viče. Dogovorimo se iduće nedelje da vidimo još nekog da... Pa skupi nas 20. Znači, trenira se protest. Drugo, trenira se i udruživanje. Jer ovo što mi imamo, ove stranke, nemoj da se lažemo, to iza toga stoji nečiji novac i svako se ponaša kao vlasnik, taj šef partije. Drugo, kad ih slušaš, pa to takve gluposti možda čuješ kako ne možda zamisliš. Ali evo, bit će surovo, kakve god da su, te stranke su deo političkog života zemlje i da kažemo tog društveno-ekonomskog sistema. E sada, mi možemo njima biti zadovoljni ili njima ne možemo da budemo zadovoljni, to je takođe normalno. Međutim, to je deo naše svakodnevice. Polazimo od nečeg što je u ovom trenutku raspoloživo na tržištu, ako mogu tako da kažem, političkih ideja. Kako pa, sada proširiti taj asortiman? Zvaničnu opoziciju, ne znam šta je više, šta je opozicija, a šta je pozicija. Njih zovu oni. Oni koji su pokrali, koji su proneverili, koji su uništili. Ali ako je to tačno, ako imaš dokaze, pa što ti oni nisu tamo gde treba da su? Pa to svako razuman i postavlja pitanje. Mislim, da. Ono što sam čuo, kaže, ako nismo dobri, nas će narod kazniti na izborima. A šta znači ta fraza? Prvo, to često ova vlast govori. To je budalaština. Ne samo to, nego vlast polazi od jednog vrlo čudnog razmišljenja. Dobili smo izbore, pa čekajte, poruka je sledeća. Sad možemo do sledećih izbora da radimo šta god mi hoćemo. Pa nije tačno. U svakoj normalnoj zemlji. Jedna vlast se ne poziva na rezultate izbora, nego može samo da se poziva na svoj tekući rad. A svaka grupacija građana, svaka opoziciona stranka je dužna da kontroliše vlast svakodnevno. A tu najveću ulogu mogu da imaju slobodni mediji na Trulom zapadu. Na Trulom zapadu, ali pazi, tamo narod te kazni na izborima, padneš. Ali odmah radi državni tužioc i sud, proveravaju. Molim vas, ajmo da pođemo samo na kratko, da ne otvorim tu temu. Međutim, pogledajte situaciju u Sjedinjenim Američkim Državama. Imate javnost ili dobar deo javnosti koji je uperen protiv Trumpa, normalno i one koji su za Trumpa. Imate ljude, svi mediji tamo ovi. Imate ljude u javnoj sferi koji su poznate ličnosti protiv Trumpa. Nikome ne fali dlaka sa glave. Ovde, ako se neko usudi da kaže, ne zato što je protiv ove vlasti, nego zato što je argumentovano protiv ove vlasti, taj je potpisao smrtnu presudu. On je obrozelen Boston, mislim. Vidiš, kad si pomenuo Trumpa i to, koliko protiv njega kidiš u CNN, BBC, jesu to. To su proizvođači laži. Oni su napravili veliko zlo u svetu i oni bi po meni da postoji neki međunarodni sad prvi morali da odgovaraju. Ali šta je sad tamo poenta? Oni ti isti koji rade Trump po glavi da ga smene su svesni da je Trump jako postao još popularniji,
ali među običnim svetom koji glasa. Ali imate, izvinjam se, s druge strane, na kraju krajeva i ljude u vlasti koji iznesu svoj stav protiv Trumpa i ništa im niko zbog toga neće loše da uradi. Ali pazi... Zamislite ovde, izvinjavam se, državnog činovnika koji je dobar u svom poslu, dugo radi, deo je administracije, nesporan po kvalitetu u onome čime se bavi. Izađe i javno kaže nešto protiv predsjednika Republike ili nekih ljudi koji čine loše stvari. Odmah dobije šut u but. Pa ja o tome govorim. Pa znam, pa ali vi ne, taj sistem u Americi ne glorifikuje, ali činjenica je da neki mehanizmi kontrole postoje. Zato ti ja pa kažem, da je makar ja i reč o najmoćnijem čoveku, taj Trump u ostalom, njemu teče prvi mandat. U najboljem slučaju može da bude predsjednik još jednom. I kraj, gotovo. I doviđenje. Ne se bavi politikom uopšte više, aktivno. Da. Možda bude kao neki, da ga angažuje neki predsjednik za neku misiju. Ili kao neki politikom... predavač negde, ali više se politikom on ne bavi i ne donosi odluke. Odluke ne donosi i više se ne pita. On može da piše memoare, on može da drži predavanje, on to može ako je zaista kvalitetan i neko pokazuje interesovanje i da naplati. Pa ali se ne ja pita više. Ne zato, pita se više. Ti, ali ko je kopirao taj sistem? Erdogan. Pa dobro, sad pitanje pa, Erdogan koliko je kopirao taj sistem, to je veliko pitanje i sad ali, Erdogan što, je posebna priča. Više, da. Samo što je još više ovlašćenja uzeo. Pa ne, ali imati toliko političkih zatvorenika, pohapsiti, dovesti u pitanje da li je to stvarno bio vojni puč ili je na kraju krajeva sve bilo iscenirano, to moraju da nam govore ljudi koji su poznavaoci tih prilika. Što kaže ovaj... Mi samo sumnjamo. Jednog dana će neko pisati ili pričati o tome, ali vidi jednu stvar. Da bi mogao da uspostaviš neki red ovde kod nas, na primjer, kad bi se promenio sistem i vlast, morao bi mnoge da staviš u čikmeže, što bi rekla Lale, u fioku. Mnoge. Jer mnogi primaju lepe pare, zna se odakle, da bi radili ono što rade, a to je protiv ove države i protiv ovog naroda. I tu nema milosti. Da se razumem, tu nema milosti. Ali se ovde kaže da su takvi sposobni. Molim? Ovde se kaže za takve da su sposobni. Pa jesu sposobni u svoju korist, ali na štetu države i naroda. To stoji. Ajde, neću puno da te zadržam, nek se još neko javi. Naravno. A živite mi ne bija. Ajde, takođe, hvala lepo i na pozivu i na ovom razgovoru. Pitanje je uvek prisutno šta će dakle biti sa nama. Što se tiče vremena, ljudi, ovakav jul nije bio ni pod Mirom Marković. Inače, i sparno, i toplo, i dosta vlage ima. A evo koliko mogu da primetim i kao potvrdu informacije koja stiže, nisam baš siguran da li je to tačan naziv zakona, uz naslov Skupština usvojila zakon o ljudskim ćelijama i tkivima, agencija Beta prenosi informaciju da je to učinila dakle Skupština Srbije i ovim zakonom o ljudskim ćelijama i tkivima precizirane su zdravstvene ustanove koje mogu podneti zahtev za obavljanje poslova u toj oblasti, uslovi koje banke ljudskih tkiva treba da ispunjavaju, kao i registar davalaca matičnih ćelija. Jedna od novina tog zakona je pojednostavljenje postupka davanja pristanka za primjenu ljudskih tkiva uz izbjegavanje nepotrebnih finansijskih troškova vođenja registra. Propisano je da se tkivo umrlog za primjenu kod ljudi može uzeti isključivo posle dijagnostikovanja i utvrđivanja smrti na osnovu medicinskih kriterijuma. Zakon propisuje da se tkiva sa umrle osobe mogu uzeti radi primjene ako se punoletan, poslovno sposoban davalac pre smrti tome nije usmeno ili pismeno usprotivio, odnosno ako se u trenutku smrti tome nije izričito usprotivio roditelj, supružnik, vanbračni partner ili punoletno dete umrlog. Iz ovoga zaključujemo da je usvojen predlog zakona o postojanju takozvane pretpostavljene saglasnosti. Umesto ranijeg rešenja, da vi svojom voljom odlučujete hoćete li biti donator organa, odnosno davalac.
Sa umrlog maloletnika koji je tokom života bio pod roditeljskim staranjem dozvoljeno je uzimanje tkiva uz pismeni pristanak oba roditelja, dok je za umrlog maloletnika bez roditeljskog staranja dozvoljeno uzimanje tkiva na osnovu saglasnosti etičkog odbora zdravstvene ustanove. Kod nas inače sve vrca od etičnosti. Prosto ne sumnjam. Po zakonu, darivanje i primanje ljudskih ćelija i tkiva zasniva se na uvažavanju prioritetnih interesa za očuvanje života i zdravlja i zaštiti osnovnih ljudskih prava i dostojanstva davaoca i primaoca. I posljednja rečenica u ovoj vesti, zakon nalaže da se pri dobijanju ljudskih ćelija i tkiva sa umrlog davaoca postupa sa poštovanjem dostojanstva umrlog i članova porodice, kao i da se preduzimaju sve potrebne mere kako bi se povratio spoljašnji izgled umrlog davaoca. Ovo je vest. Zakon je usvojen, dosta polemike je izazvao u javnosti, bilo je čak i neke gledišta zbog reakcija ljudi, navodno da naši ljudi nisu humani, mislim da su tu pomešane babe i žabe. Uostalom, šta reći kada je predlagač tog zakona u parlamentu sadašnji ministar zdravlja, ajmo da budemo pošteni, u javnosti poznati kao doktor smrt. Šta vi očekujete i kakvo poverenje možete imati na kraju krajeva i prema zakonu koji takva većina izglasa? Jednostavno, zakon je dakle usvojen. Način kako ga je vladajuća većina branila u Skupštini je tek posebna priča. Amandmane koje su oni ulagali, a sami su predlagači, dodatna posebna priča, kao što je u ostalom kod nas sve u ostalom i posebna priča. Vidim da kolega Georgijev piše na Twitteru: jutros u metrou nikoga nigde, nema Malog, nema Radojičića, nema Aje Jung. Što neko reče na Twitteru juče, kada je u jednom trenutku valjda zamjenik gradonačelnika za govornicom gradske skupštine ili kako se to kaže gradskog parlamenta pominjao Radojičića, gradonačelnika, sam Radojičić se rukom pokrivao po licu. A nije svejedno, a nije lako. Nije lako kad platiš banku da uđeš u kolo, a nemaš dve banke da platiš da iz kola izađeš. Ajmo malo ovaj instrumental, s obzirom da i nismo slušali muziku, uglavnom su razgovori tokom trajanja ovog programa. Sada je već 20 minuta do 1 sat. Dakle, današnje pitanje jeste ono jednostavno ljudsko, šta će biti sa nama, a sve kao motiv nastalo iz prelepe misli Duška Radovića: vreme prolazi, starimo i odlazimo polako, najpre smo izgubili četvrtog za poker, pa trećeg za preferans, pa drugog za domine i tablić, ostali smo sami i sad otvaramo pasijans da vidimo. I opet ponavljam pitanje, šta će biti sa nama? A kad se igra tablić, to znate, ako još neko ima vremena da igrate stare igre, uvek se postavlja pitanje ko deli. E sad, pod uticajem društvenih mreža, niko više ništa ne deli, svi nešto šerujemo. Pa me ne bi začudilo da neko, igrajući tablić, glasno postavi pitanje: je li ko šeruje? Ako šeruje, zlo ne misli. Možemo i tako, recimo, da stvari posmatramo. 011-409-22-84, snaga tačka naroda 2, Skype adresa, to su načini komunikacije sa nama u redovnom kontaktu programu Radija Snaga Naroda iz dana u dan u vremenu od 11 do 13 časova. Pitanje je šta će biti sa nama, a uz to pitanje mogući su svakakvi odgovori. Prema tome, ukoliko još neko bude voljen da malo razgovaramo, tu smo najkasnije, recimo, do 7-8 minuta, do 1 sat.
novinama takođe, što je, da kažemo, i važeće i dosta aktuelno, premijerka Ana Brnabić, gošća uticajnog američkog instituta Istok-Zapad, čiji je dokument o kosovskom pitanju prošlog meseca predstavljen Beogradu, dijalog u Briselu mora voditi priznanju Kosova. U dokumentu Vreme za akciju na Zapadnom Balkanu, preporuke za američku diplomatiju, piše da bi Sjedinjene Američke Države trebalo da ohrabre Evropsku uniju da obnovi dijalog Kosova i Srbije, da bi se zaustavilo njegovo lagano istiznuće u zamrznuti konflikt. Članstvo u NATO trebalo bi da ostane opcija za Srbiju, ali bi očekivanja Sjedinjenih Američkih Država morala biti ublažena zbog istorijske zaostavštine vojnih operacija NATO regionu, kao i verovatnim žestokim ruskim protivljenjem, a na sve to, kaže Ana Brnabić, nastavak strukturnih reformi i modernizacija celog društva, to su prioriteti vlade, borba protiv korupcije i jačanje vladavine prava, ostavljaju među prioritetima ove vlade. Što Bože, ova Ana Brnabić ume da razveseli čoveka, pa to je neverovatno. I onda naravno razvija se, dakle, ova tema u štampi, pa taj institut Istok-Zapad, i koliko znamo, Ana Brnabić trebalo bi da bude tamo malo i na toj njujorškoj berzi, trebalo bi, čini mi se, da razgovara i sa američkim ministrom za financije. Jutro se, kad smo kod financija, u programu Radio Televizije Srbije oglašavao i aktuelni ministar financija ove zemlje, Siniša Mali, i, kako kaže Mali, uspeo sam to jutro da gledam, jednim delom ne baš sve. Evo naslova na sajtu Radio Televizije Srbije, citira RTS Malog: potvrđeni izuzetni rezultati u septembru o povećanju plata i penzija. Ma, fantastične su. Prvo ti najave kada bi to Kobajagi moglo da bude povećano, pa onda to više puta ponove, pa onda razvlače, pa onda kažu bit će, ali kada će biti, to ćemo vam reći tek u septembru. Eto, za animacije za ovaj narod, neprekidno, iz dana u dan. I narod sve to lepo prima, niko ne reaguje i vlast verovatno polazi od pretpostavke: čim se ne bune, dobre stvari radimo, prema tome možemo da im radimo što god poželimo. Možete. Možete neko vreme, ali nećete moći sve vreme. Iz Vašingtona je prošle nedelje stigla vest da je bord direktora Svetske banke potvrdio odluku o novom aranžmanu sa Srbijom. Nedugo potom, za vikend iz Brisela, stigla je vest da se u najnovijem izveštaju Generalnog direktorata Evropske komisije za ekonomska i finansijska pitanja navodi da se u Srbiji predviđa znatno jačanje privrednog rasta, a ministar financija Siniša Mali ističe da su potvrđeni izuzetni ekonomski rezultati Srbije. U redu, to kaže ministar. Šteta što javni servis, sva sreća pa nije bilten vlade, nije dao šansu nekim ekonomski stručnjacima koji su nezavisni da oni govore ili da se suprotstave aktuelnom ministru financija, te da malo porazgovaraju sa njim. Inače, gostujući jutros u Dnevniku Radio Televizije Srbije, Siniša Mali je rekao da je novi aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom dobra vest, da je to potvrda izuzetnih ekonomskih rezultata Srbije i dokaz da su javne financije konsolidovane. E sad malo da pređemo na brojke. Između ostalog, neko na Skype-u, čini mi se, pokušava da nas dobije, ili mi se učinilo ili nije, no bez obzira na sve. Napomenuo je Siniša Mali, neko je na vezi, ipak ćemo dati prednost našem slušalcu koji se javlja preko Skype-a. Halo? Čujete nas tamo, a bilo bi dobro da nas čujete preko slušalice, da se ne dupliramo. Čiji je dokument o kosovskom pitanju prošlog meseca predstavljen u Beogradu. Mislim da malo kasnimo mi tamo, trebalo bi da se ovo osveži, odnosno refrešuje. Nisam pročitao ime ko nas je pozvao, ali mogu da proverim i da pokušam da dobijem sagovornika, ako me on sada čuje. Teško da će da me čuje. Piše Dule Dudule, a poziv je završen. Članstvo u NATO trebalo bi da ostane opcija za Srbiju, ali... Očito kod njega ovo malo kasni, pa ako sluša, evo poruka za njega, neka osveži, ako nas prati preko računara, recimo pritisne F5, pa refrešuje. Sve to, onda nećemo biti u tolikom kašnjenju. To je nama naša borba dala. Ma ne, to je nama naša tehnika dala. E, evo malo brojki. Nekad je postao kviz, to stariji pamte, nešto preteča ove slagalice, zvao se Brojke i slova.
Kaže Siniša Mali, nama novac ne treba, podsjećenja radi u prvih 6 meseci. Hoće da kaže u ovom aranžmanu, valjda sa Međunarodnim monetarnim fondom, Bože moj, sledi novi aranžman, eto nama novac ne treba, a u prvih 6 meseci ove godine imamo suficit u budžetu od 30,9 milijardi dinara, što je 1,4% našeg BDP-a, to je sjajan rezultat. Bilo je planirano negativnih preko 20 milijardi. Imamo 450 miliona evra više nego što smo planirali, to je rekao ministar. Takođe je dodao, dobro je da ne uzima, bar u svojoj izjavi da nešto dodaje, da je rezultat reformi to što su konsolidovane javne financije, a da je MMF to video i prihvatio. Voleo bih ja, ministre, da se sa vama suoči dobar nezavisni ekonomista, pa da vas malo propita o ovim parametrima. Pa da, evo, potvrđuje o eventualnom povećanju plata i penzija tek u septembru. Mi ćemo tada znati tačno i kada i koliko nakon dolaska delegacije MMF-a, ali sa ovakvim rezultatima, kada pogledate makroekonomske pokazatelje, stopu rasta, Srbija je po izveštaju Evropske komisije vodeća zemlja u regionu po direktnim stranim investicijama. Evo, Dule Dudule ponovo pokušava da nas dobuje, ali mi sada već i nećemo imati vremena dovoljno i morat ćemo da privedemo emisiju kraju. Ako uspemo na kratko, ali ću zamoliti i njega i vas da sad imate razumevanja. Halo i dobar dan! Može. Možete. Halo. Neko vreme, ali neće. Ne, mislim da nećemo uspeti, ovde postoji određeni problem, da ne maltretiram ni sebe, ni vas. Dakle, suvereni smo, sami odlučujemo i kada ćemo da povećamo plate i penzije. Samo malo odlažemo tu odluku. Ipak moramo da se konsultujemo sa Međunarodnim monetarnim fondom. To ćemo valjda u septembru da saznamo. Narode, sutra ćemo biti opet sa vama od 11. Toliko za danas. Saša Ilić je ton, ja sam Veljko Pajović, dakle mikrofon. Ovo je Radio Snaga naroda. Što bi rekao Kriger, ende.